čekamo da nam se pridruži Ivan Dragić. On će svakog trenutka stići u studiju. Jeste očekivali Dragića? Što kažeš, Peco? Telefon, znam da je tu sad. Ti je Dragić, nego jesi ga očekivao? Kažeš, jedan od tvojih drugara. Nisam ga očekivao, iskreno. Mislim sam da će duže da ostane. Jer ja sam, ono, ko ja sad ispanem, ba, najde neka moji dva druga i moj brat odu u superfinale. Ali, ozbiljno, Dragić je isto bio koncizan, kratak, uvijek je bio iskren. Čak i on i meni, sad umem da se posvađa zbog toga. Da, evo ga stiže, pa ćemo da nastavimo priču. Ivan Dragić upravo ulazi u studio. Vrati po crvenom tepiku. Pričat ćemo o svemu onome koji što su u grupu zamerali. Po nekima se ono što uradi, neki za drugar. Eto kaže, to je u redu, a neko to dovodi u pitanje kako se on nosio sa svim tim, svakako. Veliki uspeh mladog Dragića. Evo, super ti. Može, odlično, sad sam odlično. Kako si se dobro? Ništa, Dragić, tu su ti bar Šamer i Tamarak. Ja tu pored Milene i Marijane, meni je ekstra, ti tu pored Šamer i Tamarak. Adam je dobar ovako. Hvala smo za postavljeno, sad ćemo se okrenuti da i na ovu stranu. Kako si? Dobro večer, Dušice, dobro večer svi gledalci, sad sam odlično, hvala Bogu. Novi Ivan, vratio mi se osmijeh na lice, hvala Bogu, posle 9 mjeseci stvarno nije bilo lako. Da, nije ti bilo lako. Prvo su ti zamerali što si povučen u svojoj vezi i što te nema više, i što ne delite vaše probleme sa drugima i što se svađate da tako da drugi ne čuju. Onda kad ste počeli da se raspravljate da drugi čuju, onda su zamerali što se raspravljate da drugi čuju. Tako je, ljudima nikad udovoljiti. Ako se sjećaš, kada sam ulazio, ti si me najavila kao fitness trenera koji želi da se oženim. Bio sam na dobrom putu, ali kad prekaju sam to prskao. Ali omaklo ti se. Da, ja sam stvarno tamo imao neku, da kažem, normalnu vezu, bar sam se trudio koliko je to moguće da bude u zatvorenom prostoru. Sve je funkcionisalo okej prvih nekoliko mjeseci, eto kasnije su počele te neke turbulencije, svađe. Rekao sam i danas da se kajem zbog tih svađa sa Aleksandrom tokom naše veze i zbog uvreda nakon našeg rastanka. Čućemo se, nadam se, ovih dana da vidimo šta i kako. Jer bi bio spreman da nastaviš tu vezu? Ili da joj daš drugu šansu? Nisam siguran, trenutno sam baš psihički polupan, ne znam ni šta da mislim. Kako ona ima trenutno mišljenje o meni, vjerovatno je pričala sa svojima, da li ju nas podržava ili ne, nemam pojma. Ali želiš da razgovaraš sa njom? Da, želim da razgovaram jer posle toliko vremena koje smo proveli zajedno, mi se nismo jednostavno odvajali jedno drugo i... Pa vidi kako Adam i Tamar i Soni čak i ne razgovaraju. To je bilo pravo ljubav. Kako se sjećaš našeg plana, brate, ništa od plana. Šta vam je bio plan? Najjači plan, mi u karantinu, nemam pojma, onaj hotel, pre nego dođemo u hotel, i baš Dragić i ja se tada upoznali, i mi je bilo pozvano, ma ja ću 53, ba ja ću 52. Zvarno! Na kraju se zeznuli za ceo život. Misliš, ja sam se zeznula. Ja. Ne, ali što kažu, pa tako i neki ljudi koji imaju više godine od vas, a mislim, sad je kao moderno to koje ako nisi promenio 380 partnerke, onda kao da kažemo, bar eto da sam nešto pa radio, nego kao isto ti se... Što se kaže, isto ti se vata. Ja mislim da si dobar frajer ako zdržiš jednu djevojku pored sebe sve vrijeme. Apsolutno se slažem. I mislim apsolutno da je to pokazatelj pravog muškarca. Hvala. Da, a nekad ih promeniš 800. Tako je. I mislim da svi praviš makeri, tako razmišljaju. Ne pitajte me kako znam. Jel bi... Smeli, da. Pa čak smo mi svi uslušali, da smeli svi znaju kako znam. E, šta kažeš, Adame, na tu situaciju, to što je se bilo sa Sanom, pa i kako su komentarisali za drugari za crnim stolom? Stvarno, kada vas dvoje se isto niste nešto svađali sa drugima, vi ste vodili vašu bitku, svađali ste se oko vaših stvari. Tako je. Govorili smo se šta znamo, najde. Da zatvorim tu temu, bilo je stvarno, eto, da ne bude da sam bocao nešto u nju ili šta god. Da. Bilo je stvarno i lepo i šta god, znači, dok je trajalo i to je to, šta sad? Dobro, bilo je lepo dok je trajalo. A što se tiče toga, stvarno nekako i borili smo se i za nas i izborili smo se, ali eto, to kad neće, onda neće. Pa dobro, naravno. Ne, svi očekuju odmah, ja to znam, pričam u realitiju, kada se spoje dvoje ljudi, svi već ide, ako ne izađete sa troje deci i četvrtim na putu, kao pa vi niste uspeli uopšte. Da. Ali smo se mi spojili unutra, da. Kako? Ne, nego od ranije, znam, ali kao kada je veza
posebno i kada počne u zadruzi, a posebno i do svako mora, to je to. Mislim, bilo bi lepo, to je možda i želja ljudi, i lepa želja ljudi da to dvoje ljudi ostanu zajedno i lepo je što navijamo za ljubav, da ljubav pobedi. Ne kažem, to smo mi zamerili, bila sam i dobila poslike poruke, to što je kada ljubav pobedi, mislim sam generalno ljubav u životu i u privatnom životu uvek treba da se pobedi kad se moli. E, nakon ovih mojih izleta u, kako se to zove, life coaching, da nastavimo priču sa Dragićem. Pre neki dan, sad ja ne znam ko je bio više u studiju, i rekao, Dragić, prvo smisli šta će da kaže i kao, u smislu da si ti promišljen, ali na onaj kao negativan način, kao tako što zna koga će podbode, kako, šta će da izgovori, ja mislim da je super... Ne, nije Miljana rekla. Neko je rekao, ne znam. Mislim, nije ni bitno ko, niti je u negativnom kontekstu se ti komentarisan. Ali kao Dragić, vrlo razmisli što će da kaže i zna tačno što će da iznese. Ja mislim da je to kompliment, iskreno ti kažem. I da onda kad ustaneš, ti kažeš, rekao je sada i Peca, on koncizno kaže to, to, tako, tako i tako. Vrlo jasno, znaš gde je zarez. Ostati nisam prijatelj. Nebitno mi je ko je to rekao. Ne misli da sam promišljena, ali smatram da sam inteligentan. Apsolutno. To ti niko ne osporava. Hvala ti. Trudim se da budem iskren, realan, objektivan. Nekome sam bio takav simpatičan, nekome antipatičan. Mnogi s drugarima sam bio trn u oku. Neki su me gledali kao konkurenciju. Ja sam stvarno samo komentarisao njihove postupke koji nisu bili dobri. Eto ja da sam možda bio, da kažem, veći smrad ili da sam ušao kao starleta, više bih i dalje bi dogurao nego što sam sad. Pa ništa, sad ću uđi kao starleta. Pa pokušaću i izgleda da ću se bolje plasirati. Ja kao glumica isto to mogu da uvek se izvučim na to da sam glumila taj neki lik, pa ja ću da se prekulim tom Dragićem. To je dobra ideja. Ali kažu, neko je u tebi video najbolje, je li lako bilo opstati i ostati svih ovih? Ne, uopšte nije lako. Ljudi, 9 mjeseci je predugo. Toliko je bilo lijepih i ružnih trenutaka, stvarno svega i uvreda, psovki. Da kažem, malo smo ispavali. Rekao sam za drugarima da im sve opraštam, da sam im zaboravio. Nadam se da će i oni mene, ali... Napokon sam sreća, samo jedva čekam da vidim moje, da ih zagrlim, da ih poljubim. To je stvarno pravo bogatstvo. Jeste. Mnogo su mi falili. I kada si rekao ove odnose sa ostalim zadrugarima, zavisi šta neko probudi u tebi i šta ti probudiš u nekome. To kaže Marija Šerifović, nekome sam bila zlo, svakom šta je budio. E, ajde da vidimo Dragićev profil, kako si bio. Ovo, ako mi nema tu...